I ta politika, to je razlog zašto sam se ja učlanio u Demokratsku stranku 2019. godine. Zato što u Srbiji je postojala gomila političke borbe, ali nije postojala politika. Nije postojala borba oko bilo koje ideje, postojala isključivo podela na to da li ste za ili protiv jednog čoveka. To je pogrešno. To nas nikuda neće odvesti. Ukoliko nemamo šta drugo da ponudimo građanima, sem mi smo protiv ovoga, teško da ćemo dobiti poverenje, a ako ga dobijemo, nećemo znati šta sa njim da uradimo. Sva sreća Demokratska stranka ima ljudi, ima znanja, kao što je Bane rekao, uzeli smo i napravili jasan program politika za grad Beograd. Da znamo tačno za šta se zalažemo. Gradski odbor Demokratske stranke je glasao za te politike i usvojio ih. Demokratska stranka, za razliku od nekih drugih stranaka, koje svakog jutra uzimaju mišljenja, svoje mišljenje iz ispitivanja javnog mnjenja, zna zašto se zalaže. I zna zašto se zalaže i kada je sama i kada je okružena prijateljima.